Dobro, idemo na zadatak broj 16. Dakle, dat je skup S. Vidite kako izgleda skup S. Ajmo malo da ga podebljamo. Znači, to je S. Spale skup. Da vidimo kako izgleda spale skup. Znači, imamo ovde minus 1 plus i koren iz 3 sa 2. Znači, to nam je kompleksan broj. Njega podižemo na 2019. Znači, to nam je broj koji stavljamo u eksponent, je li tako? Sad imamo ovde sledeći broj. To je imaginarni deo od 1 plus i kroz koren iz 2. 2019, tako, 1 plus i kroz koren iz 2, 2019, znači ovo nam je imaginarni deo, e sad ovdje imamo 3, 3, 3, 3, bla, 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 tako, i ovdje imamo pi trećina, je li tako, ovdje imamo sinus od pi trećina, tako, onda imamo ovdje 22 kroz 7, i to je to što se tiče skupa S. Dobro, što se tiče skupa Q, to je skup, standardni skup racionalnih brojeva. Kako definišemo racionalne brojeve? Tako što imamo gore nešto što je ceo broj, imamo dole nešto što je prirodan broj i prosto, zapravo racionalni brojevi su brojevi koji mogu da se zapišu u obliku razlomka, pri čemu je ovo ceo kroz ceo. E sad, ceo kroz ceo, samo ne smijem da imam dole deljenje s nulo. E sad, nameštam razlomke, pazite da je m ceo broj, a n da je prirodan. Zato što kad je m ceo, a n prirodan, onda mogu, znači, m kroz n zapravo da pokupim sve moguće racionalne brojeve, zato što gore kontrolišem znak, a dole mi je iz skupa prirodnih brojeva. Dobro, i na kvadrat je minus 1, to je imaginarna jedinica. Ovo se često na prijemnim prosto kaže, da je i na kvadrat 1 ako minus 1, mada to bi trebalo da znate, jel? Dobro, ajde sada da vidimo šta se dešava sa ovim ovde brojem. E sad, postoji dva načina ovo da, ovo treba da prepoznate ovaj broj. Znači, treba da znate da je to zapravo treći koren. E sad ćemo da vidimo da li je jedinica ili minus jedinica, pošto je minus 1 polovina plus i korene iz 3 sa 2. Da vidimo, znači, to se nalazi minus 1 polovina plus i korene iz 3 sa 2. Znači, to mu dođe, minus 1 polovina je ovde, koren iz 3 sa 2 je ovde, znači ovde pakujem, evo ga, znači ovde mi je pričica za ovaj kompleksan broj. E sad, ovo, znači ovo ovde je treći koren jedinice. Pazite. Znači, evo, pazite ovde jedinicu, imate ovde drugi koren, imate ovde treći koren. Pazite sad, znači imam treći koren jedinice. Aha, znači imam ovo, ovo i ovo. Dobro, znači ovo je jedan od trećeg korena jedinice. To je prvi treći koren koji nije jedinica. Jedinica je realan broj, ovde imam kompleksan i ovo je ovde njegov konjugat. Znači ako ovo označim sa epsilon, ja znam da je epsilon na treći jednako 1. Ovde mi je... Znači, ovo mi je epsilon na treći, izvinjam se, ovo mi je epsilon, ovo mi je epsilon konjugovano i ovde mi je jedinica. Tako da ja u suštini imam ovde tako pravilan trougao i treba da znate te kompleksne korene jedinice. Znači, ovo da je 1, ovo da je epsilon i ovo je epsilon konjugovano. Dakle, čak i ovo može se pokaže da je epsilon na kvadrat, ali ta priča će biti, znači, u nekom od kurseva vezanih za kompleksne brojeve. I sad vidite, znači ovde je epsilon na treći jednako 1, epsilon na kvadrat je epsilon konjugovano, ok, i ovde ima jedinica. Znači ovo su treći korenje jedinice. Ok, super. Ajmo da vidimo ovo ovde, znači podižem na 2019, ako ovo podižem na treći, sad šibnem ovo na 2019. 2019 podijeljeno sa 3, vidite, znači imam 6, 3, 18, 21, 21, 7, 6, 7, 21, 3, 2, 3, 673. Aha, imamo ovde 673, odlično.
Dakle, ovo na treći mogu da podignem, prepoznam da je to treći koren jedinice, podignem na treći pa na 673, znači ovde imam zapravo jedinicu, je li tako? I onda 673, znači ovo ovde mi je zapravo tajno ime za 1. Okej? Vidite, znači sve ovo je zapravo tajno ime za 1. Eto, momci, na primjer, ako hoćete da ostavite broj, ako hoćete da ostavite broj nekoj devojci, recimo, vi možete da šifrovano napišete 06, na primjer 064, na primjer 231, pa onda ovde umesto jedinice, znači možete staviti ovo, pa ako devojka zna da računa, onda to znači da je kvalitetna devojka. Šalim se. Možete i svaki drugi broj da izrazite nekako drugačije i onda pravite tako, znači treba da izračuna svaki ovaj mogući i onda računa svaku cifru moguću i onda kad dobije onda ovaj, ako zna da izračuna, e onda možete da je ženite. Šalim se. Da vidimo šta se dešava s ovim drugim kompleksnim brojem. Dakle, u pitanju je 1 plus... Inače, ovo epsilon na treći, kad sam pričao o trigonometrijskom zapisu kompleksnog broja, ovo je zapravo cis od 2 pi trećina. I onda, znači, na treći to će biti cis 2 pi. E sad, što se tiče ovoga, znači, trigonometrijski zapis kompleksnog broja 1 plus i kroz koren iz 2, znači ovo ovde je, ima modul koren iz 2, znači to je koren iz ovaj na kvadrat plus ovaj na kvadrat, to je koren iz 2. E sad, to izvučem ispred, je li tako? I prosto, to je ovo, ok? E sad, to delim sa koren iz 2, e sad, dobijete malo dozu dopamina, znači ovde skratim, pa se onda računu vratim, ovo mi je neki kosinus, ovo mi je neki sinus, je li tako? E sad, kosinus ugla, to je cis od, znači cis od pi četvrtina. Pazite, kosinus od pi četvrtina mi je koren iz 2 sa 2. Sinus od pi četvrtina je koren iz 2 sa 2. Aha, znači cis od pi četvrtina mi je ovo. Ovo sam skratio, dobio sam dopamin i sada ovo ovde izražavam kao cis od pi četvrtina. Zato što mi je ovo kosinus, a ovo mi je sinus. Aha, cis od pi četvrtina, to je ovo ovde priča. Ovo ovde priča je zapravo cis od pi četvrtina. Ok, e sad, šibnem to na 2019. Da vidim šta će ovde sada da bude. Znači, 2019. Znači 2016 je deljivo sa 4. To je sigurno. E sad, 2016 je 2 na 5 puta 3 na kvadrat puta 7 na prvo. Ok, znam na pamet nije da. Ako se pitate kako sam ga rastio tako brzo. 2 na kvadrat, znači 2 na treći, on će u sebi imati zapravo... da li je on deljiv sa 8? Jeste. Znači on kad se skrati sa 2 na kvadrat, on je deljiv sa 8 i onda prosto 8 puta pi četvrtina je 2 pi. Znači prosto 2016 cis pi četvrtina na 2016. Šta je fora sa 2016? Znači to je 2 na 5 puta 3 na kvadrat puta 7 na prvi. Pogledajte na mom kanalu, ako niste vidjeli, bloopersi. Vidjeti kako sam rastavljao ovaj broj malo duže. Dakle, ovde 4 možemo da skratimo i to bude 2 na treći. Ok, 2 na treći. Aha, nije samo, ne, samo malo. Aha, nije mi potrebno da bude, da, kad skratim ovo,
bitno mi je da ovaj u sebi, znači kad ovo skratim, da ovaj ima dve dvojke, znači imam 2 na treći, on ima u sebi dvojku, aha, 2 pi će da množi, aha, sve će to da se vrti u krug, aha, znači cis pi, to će biti zapravo cis od nešto, cis od 2 k pi neki, jel, a to je svakako jedinica, jel tako, cis od 2 k pi, to je jedinica. I sad ovo je malo cisove, znači to prosto treba uvod u kompleksne brojeve, znači ono sve što sam radio, možete kucati kod mene na kanalu ili prosto, ja sad ne znam, pošto prvo radim ovo, treba ovaj drugi kurs da izbacim sa celokupnim pripremama. E sad, ako sam prvo izbacio ovo i nisam još izbacio onaj kurs, prosto neke stvari tako koristim od ranije, ali eto, prosto ne možemo sad sve da pokrijemo oblasti, znači ovo je rešavanje prijemnog za ETF, tako da sad se koncentrišem na to. Okay. Znači, cis 2 kpi, to mi je 1, aha, znači ovo mi je 1, tako da, super, znači ovo ovde mi je 2016, znači ostane mi cis od pi četvrtina, cis od pi četvrtina mi ostaje, pošto sam ovo šibno na 2016, ostaje mi još 3. Znači, cis od 3 pi četvrtina. Aha, cis od 3 pi četvrtina. Cis od 3 pi četvrtina. Ajde sad mi recite, znači, koliko mi je to. Znači, to je... Možete li da se uključite? Šalim se. Cis od 3 pi četvrtina. Aha, znači, to će biti minus koren iz 2 sa 2 plus koren iz 2 sa 2 puta i. Tako je. Znači, to mi je imaginarni deo, aha, imaginarni deo je koren iz 2 sa 2. Dobro, znači, ova priča ovde mi je 1, ovo ovde priča mi je koren iz 2 sa 2, ovaj ovde lepotan je 1 kroz 3, ok, 1 kroz 3, znači 1 trećina, jel? 0,33. 33, da vidimo, znači ako je ovo x, onda je 10x jednako 3,33333, što znači 9x jednako 9x jednako 3, x jednako 1 trećina. Pazi što sad kako sam rekao, ne potom. Dobro, htio sam da kažem lep broj, ali začelo je malo. A da, ne, malo su se ispali, ne već. Da, ajde kažemo, da, ništa neće, pobobaj, samo će se dalje da se ispali ovako krene da objaši, a da. Ok, da, znači, oj... trećina, super, znači ovo je 1 trećina, ovdje imamo pi trećina i sinus pi trećina, to mi je sinus od 60, to mi je koren iz 3 sa 2 i ovo je 22 sedmine. I sad, pitaju nas šta je presek S presek Q, znači šta je zapravo ovaj skup koji se sadrži, i, znači koji je i u S i koji je racionalan, zapravo je pitanje koji od ovih brojeva su racionalni. Samo još da pročitam za svaki slučaj, i skup racionalnih brojeva, broj elemenata skupa S presek Q. Dobro, znači imamo 1, to nam je racionalan broj. Ovo je iracionalan,
ovo je racionalan i ovo je racionalan. Znači imamo tri racionalna broja. Inače, da, kako pretvaramo, kako dokazujete da je iracionalan broj, dobro, to su aj sad neke sitnice, ipak opet da se držimo teme, znači, znate kako, recimo, dokazujete da je korijen iz nekog broja iracionalan, ali to svakako, ajde, to ćemo da ostavimo za neku drugu priču. Prosto da ne idem previše u digresiju, ajde da rešavamo ove zadatke, znači, koje su zaprijemni.